te kontre, to, mislim, meni je... I jako nije uradila, meni je to opet nenormalno da ti... Prvo što je ukanajla... Da je htela. Da je htela, znači, to je po samim tim meni bolesno, brate. Kak je osvete, brate, nije ovo... Nismo mi, ne znam šta, brate, pa da se... Pa dobro, nisi bio u mojoj koži, pa ne znaš kako. Dobro, brate, ali evo... Bio ti je unutra. Ja, moje mišljenje je da to nije normalno, brate, da se ti nekom svetiš zbog raskide, jer zašto sam ja... Mislio da je ovo najbolji način da prekinemo, tako što sam ovde... Ali ti meni to nijednog trenutka nisi rekao. Tvoja posljednja poruka je bila, ne budeš shvatila neke stvari dok sam ja unutra, kao, onda jebi ga, volim te, budalo glupa i tako. To i dalje stoji slika na Viberu, na WhatsAppu sa mnom. Opet si mi dao neku nadu lažnu i onda je ušao sa stavom da je slobodan. Kontra, totalno kontra, znači priča od onoga što je meni pričao napolju. Prilazak jako mi je rekao taj dan kada je ulazio, tako da... Šta kontra priča? Ono što si rekao meni napolju, ta tvoja poslednja poruka se uopšte ne poklapa s ovim stavom koji si mokatiš. Da, ti si me zvala posle toga 5 minuta od Šimanovac. Da, i ti si meni rekao iste stvari koje si mi rekao. Znači nije poruka poslednja, nego si mi je ti zvala posle toga. Da, i onda si ti tad posle tog poziva kao, a vrlo dobro me znaš, ne Filipe, nego ti tako odgovaralo, dođeš kao slobodan igrač ovde, jer zato što si, to je tvoja uloga, brate, da budeš slobodan, znaš za se ko si bio na farmi. Ja ti kažem upravo šta je meni... Čega mi je bio pun, brate? Pa dobro, i meni je isto, brate, ja kažem da tebi nikad u životu ne bih mogla tako nešto da uradim. I zbog toga nisam mogla, brate, da shvatim te stvari. Da li jesi, da li nisi, da li svijamo, da li me loži, da li me... Brate, meni... Ja jesam debil za većinu stvari, brate, ali za neke stvari nisam, brate. Eto, on je to shvatio posle godinu i po dana, ja sam to znala još od početka. I više puta sam pokušala da se sklanjam i da ono... Jeste, brate, ona je uvek govorila, ne možemo, ne možemo. On je meni uvek kontra pričao od toga, možemo, možemo. I onda kao grom iz vedra neba, eto šta se... Pa ja sam ti rekao, brate, ja mogu da trpim dosta, ali kad mi dođe do ovde kraj, znači prekidam i, brate, ili odlazim ili u ovom slučaju ulazim vamo, znači ja sam mislio da je to najbolje rešenje. Vjerojatno bi bilo da nisi ovde ušla, tako da... Opet je to sve moglo jednim normalnim razgovorom. Nije, Marija, i ti znaš da nije, brate, ne me zajebavati. A moglo je. Ja da sam ti rekao kad sam potpisao... Kad sam potpisao, ja znam šta bi to bilo. A, ti nije da jebeš, ti, gdje, gdje, gdje. Dobro, i svakako bi bilo bolje nego ovako. Ne bi bilo bolje, brate, ne bi. Bilo bi. Da, ja znam da ne bi. Gore nisi mogo da mi uradiš. To je mnogo lijepo. Tako da... Šta? Ja i upravo... Pa nisam, dva, tri dana nisam svoja. Aj, pada sneg napolje. Sad, evo, što se tiče ovog kanaljenja, ja mislim da je ovim postupkom i onim što je izrekla više ona ukanaljila sebe nego mene. Prvo, zato što je ona ušla ovde, da se pomeša kao pevačica. Samim tim što je to rekla na ulasku ovde, ona je skrenula priču skroz sa toga da je ona pevačica. Znači, u prvom planu, kako pevanje, brate, nego... Ortak, svađe, jakne, znači... Ali normalno je, zato što sam svesna bila da će me svakako povezivati s tobom i ja ti kažem opet... A nije, brate, da si ti ušla normalno ovde, brate, ko zna šta bi bilo... E, pa ušla sam, eto, ti si sam rekao da su me pozvali zbog tebe. Možda se ništa ne bi desilo s Kijom. Da, zvali su te zbog mene, a ne bi bila tolika pomba da ti to nisi izmislila, brate. Ne bi se ja onako ponašao, skako, drao se, brate, i tako dalje. Tako da... Meni je krivo, brate, sad mi je krivo zbog toga što nije uspjela do sad da pokaže to pevanje i sad za Euroviziju i tako dalje. Da kažem samo to što se pevanja tiče, znači stvarno... Ali sama si krivo, ja ti kažem si sama kriva, ja si skrenula priču sa toga na ovu glupost. Pošto su samo jednu pustili moju pesmu, mogu da kažem, Filipe, mogu da kažem nešto, malo pre sam htjela. Samo jednu su pustili moju pesmu, oni znaju da ja nisam bila za ulazak ovde i da mi je stvarno potreba marketing, ali nisam uspala da iskoristim to posle farme. Kako se zove, isto kad sledeći put budu neka takmičenja tog tipa, gde mogu da pokažem svoje pevanje, eto, da i meni bude šansu da budem jedan od učesnika. To sam htjela da kažem, da je htjela sam da kažem i da pitam šta se dešava s onom nagradom u Amidži Show. Jednostavno, kad je stiglo pismo gde se nalaze gotovo svi pevači, odavde moje ime se nije našlo u tom pismu, jako sam bila, ne znam, povređena.